U većini gradova u Srbiji informacije sa svih strana stižu da narod, da ljudi hvale to da su opštine odlučile da zidaju, da grade bazene. Mi smo ovo napravili, sve to bilo je različiti komentara. Međutim, potvrda svakodnevno stiže da je pravi potez napravljen. Pa, zadatak nas koji se bave politikom je da se susrećemo sa predrasudama, ali najveće zadovoljstvo je kad vidite da su te predrasude pobeđene i kad vidite da ste napravili nešto što je zaista preko potrebno bilo gradu, čime se ponose ne samo Piroćanci, nego i ljudi koji dolaze ovde. Nenad je rekao, ja sam takođe pričao sa predsednikom Plivačkog saveza Srbije, mnogo je bilo bojazni i skepsi kako će se ovo takmičenje organizovati. Mnogo je bilo otpora što u Pirotu i što na jugu Srbije, pre svega iz Vojvodine i Beograda, ali na svu sreću i Plivačkog saveza i nas, mi smo ovo organizovali perfektno i svi koji su došli sa skepsom i nedoumicom su otišli upravo obrnuto sa zadovoljstvom i pohvalama za naš bazen. Ovo je velika promocija grada, velika promocija bazena. To je naš dodatni stimulans da ovaj objekat još bolje živi, ali ono što je najbitnije, on živi od ujutru kad se otvori od 7 sati do uveče kad se zatvori od 23 sati. Ovde se dolaze deca, ovde dolaze roditelji, ovde dolaze ljudi iz okruga koji žele da se plivaju, da se rekreiraju. Dakle, ovo je objekat namenjen našoj budućnosti, našoj deci, namenjen zdravlju. Postoji još jedan detalj, to je da većina gradova će bazene zidati iz kredita. Ovaj naš nije u tom, na takav način rađen. Neki su uzimali kredite, da. Neki su emitovali municipalne obaveznice, kao što je uradio grad Šabac, što je isto jedna vrsta kredita. Mi smo uradili zajedno sa vladom Srbije po principu pola-pola. Naš deo zaduženja prema Fondu za razvoj Srbije se vraća. Nema nikakvih opterećenja prema našem budžetu, mi to lagano podnosimo, kao što smo kupili dom vojske, kao što smo kupili zemljište tamo kod strelišta. Dakle, mi taj novac bez problema projektujemo i u budžetu, bez problema ga vraćamo i bez problema imamo novac za dalje finansiranje, investicije. Evo vidite ovih dana da radimo svuda po gradu.